Zdravo svima. Dragi gosti, poštovani panelisti, hvala vam što ste došli. Želim pre svega da se zahvalim Jamesu iz udruženja WorldNet Connect, koji nam je omogućio da bi došli na prvu debatu organizaciji Connecta i mladih. Večeras govorimo pre svega o omladinskoj politici i to kakvi su vaši stavovi u vezi sa mladim u politici i sa zalaganjem mladih u ovoj toj sferi. Pre svega želim da se zahvalim vama koji ste došli. Tu je Đorđe Antonijević, šef izbornog štaba Nove snage. Zatim Miloš Radovanović ispred Kandidatske inicijative. Nenad Božić, koordinator pokreta Dosta je bilo. Zatim tu je Ilija Radovanović, predsjednik gradskog odbora Ruske stranke. Branislav Ćirić, predstavnik Dveri. Sada bih zamolila predsednika Udruženja mladih Bogdana Ristića da nam se obrati. Hrvat sam Bartović. Dobro večer svima, poštovana publiko, dragi panelisti. Izuzetno mi je drago da vas vidim i po kišnom vremenu, pazite ako ste po kišnom vremenu došli da čujete šta nam to predstavnici politike i oni koji bi trebalo da se staraju o pitanjima mladih u narednom periodu. Drago mi je da smo svi ovde. Dakle, kao nekada na Agori raspravljala se o politici, javnim stvarima, debatama, međutim danas je to negde iščezlo i u ovom vremenu živimo da prosto nemamo vremena da čujemo šta je to zaista substancijalno, šta je to što nam političke stranke nude, pokreti i predstavnici mladih ljudi. Zato su ovde sa nama upravo njihovi prvaci koji treba da nam kažu šta će oni uraditi i da vas ubede zašto bi baš trebalo da se glasa za njih. Vidim da je većina ovde, sem Ivane, znam da ona nema pravo glasa, ali ovo čuje. Dakle, da, veliki deo glasa ovde ima pravo glasa, tako da je izuzetno važno da ih čujemo. Dakle, šta imaju da nam kažu. Ovo je jako značajno jer smo počeli, ovo je prva javna debata, ja ne znam da li je neko pre nas organizovao. Mi smo došli na ideju u razgovoru sa Jamesom da bi trebalo da napravimo jednu ovakvu priču i da prosto čujemo mlade ljude i sa ove, ali i sa ove strane. Kažem, kako se izborna kampanja bude zahuktavala, mi i predstavnici civilnog sektora, dakle nama jako značajno, mi se iako često čujemo, ja vrlo često čujem da su mladi SDS-ovi, SNS-ovi itd., hvala svima, mi smo potpuno nezavisni, ali ono što želimo jeste da čujemo upravo vas sa ove strane, predstavnike koji sutra treba da budu oni koji treba da daju fondove, mi ćemo vrlo rado aplicirati za gradske fondove i onda očekujemo da se tog dana setite, eto oni su se i tad bavili mladim ljudima. Ne bih dalje zadržavao, zato što je mnogo važno da čujemo šta vi imate da kažete, hvala puno i uživajte i pitajte, to je najvažnija stvar. Bjelov sa blog pitanjem, imate priliku da pitate sve što se interese. Dakle, krenut ćemo sa prvom temom koja glasi zastupljenost mladih na lokalnoj političkoj sceni. Krenut ćemo od Đorđa sa pitanjima i ćemo tako dalje. Da. Prvo pitanje jeste koji su glavni interesi mladih ljudi kada je u pitanju priključivanje određenih ideologija? Mislim da je... Možeš mi to? Ne mora, ali... Da ne biće mnogo, skupljamo potpise ceo dan, mogu mi kaži. Da bolje da kupu. Čujem to. Čujem to. Čujem to. Čujem to. Samo čas. Pre svega mislim da mi večeras ovde prišli smo hrabri što možemo dođemo da razgovaramo o ovako nekim temama. Kao što možete vidjeti ovde nema najveće stranaka i u Kragujevcu i u Srbiji, što je poražavajuće i to je jedna loša poruka svima vama i uopšte koja će izaći sa ovog skupa, ali to je njihov problem. Na nama je večeras da razgovaramo sa vama i da vam predstavimo verovatno nešto opšte iz naših organizacije i programa. Ali konkretno što se tiče mladih u politici, tako i te teme koje si pomenula, mislim da je veoma značajno da se mladi opšte uključe u politiku i da se uključe u udruženja kao što su mladi i njima slični.
jer smatram da nikako nije dobro ako sedimo i čekamo da neko nešto uradi za nas, da se sami pre toga nismo aktivirali. Ja lično sam u politici, to je neka priča od 2010. godine, kada sam osnovao svoje udruženje i znam odlično kako je to kada se tako rano krene i šta se treba da se prođe, da se nauči, iako i danas za ove izbore 2016. godine smatram da nisam stigao nešto mnogo spreman za njih, ali sam sigurno značajno i društveno i politički iskusniji od mnogih svojih vršnjaka i znam šta treba i o čemu treba da pričam. Tako da, mislim da zastupljenost mladih, zove to rekli, nije tako. Da, koji su glavni interesi mladih kada ulaze u politiku. Tako da, u skladu sa tim, sa opšte obrazovanjem, kada se, ako se ide putem obrazovanja, može samo da se ide samo putem obrazovanja. Moramo da se što više uključimo u te društvene tokove, bez obzira u koje političke stranke, u podruženja i tako dalje. Vi to odlično znate ovde koji ste aktivni u mladima, što opet ne znači da vi ceo život treba da provedete u udruženjima građana, već da se gradite kroz ovako jedno udruženje i kroz sve ove akcije koje sprovodite sad i sve ovo što se ovde dešava i da učite od nekih ljudi, ako nešto možda se nauči od nas večeras i da to kasnije iskoristite i politički se angažujete, jer ćete na drugi način, ako pustite da neko drugi upravi vašim životom, doći u situaciju u kojoj smo mi nalazimo danas, da neki novo gori od nas i za koje mi smatramo su novo gori od nas i dokazano su gori da se nalazimo u ovakvoj situaciji, će vladati i praviti ovakve sisteme. Ako sam odgovorio na pitanje, ako se nešto propustio... U redu, hvala, može promoviti. Ne mora, može i ovako. Prvo, dobroveče svima. Pre svega želeo bih da se zahvalim organizatorima. Hvala vam puno što postojite i što organizujete nešto ovako u ovakvom jednom medijskom mraku, gde jednostavno ne postoji ni jedan trenutak, ni jedna mogućnost da ljudi koji zagovaraju neke nove, neke druge, neke bolje možda ideje, dođu do situacije da mogu da ih izlože. Pa s tim u skladu veoma veliko poštovanje s moje strane vašoj organizaciji, nadam se da ćete do kraja ovog izbornog procesa organizovati još ovih debati. Nadamo se da će biti predsednik iz ovih drugih najvećih stranaka, čisto interesuje me i šta oni misle, kakva politika za mlade treba da se sprovodi. Ja bih da se osvrnem prvo samo na jedan trenutak o razmišljanju mladih danas. Dakle, danas kada pričate sa mladom osobom, a pričam sa puno mladih ljudi, jer baveći se udruženjima i aktivizmom, jednostavno mladi me okružuju jer još uvek imaju energije, nisu izgoreli u ovom procesu ovakvog društva kako se nalazimo, jeste na pitanje, ćao, šta ima, šta se radi, odgovor, evo ništa, sada sam došao do B nivoa nemačkog jezika i u principu za dva meseca tetka strina bi trebalo da me pozove i da odem do švajcarske, nemačke, već tako u nekoj nadi da ću naći neki bolji život, neke bolje uslove da se razvijem. Ono što jeste interesantno je da je ta mlada osoba jako pravu, da jeste situacija takva, da, nažalost, kada pomenete reč politika, mi svi znamo da trebamo da se bavimo politikom, međutim, kada pomenete reč politika, kod mladih jasno na licu vidite jedan blagi osjećaj mučnine i vrlo verovatno nadu za povraćanje. E, vidite, tu je u stvari najveći problem. Medijska manipulacija koja se dešava i jednostavno mladi prepoznaju jer još uvijek nisu iskvareni, mogu da vide emocije, još uvijek im nije ubijena emocionalna inteligencija, oni mogu da prepoznaju lažove i prevarante. I jednostavno kada prepoznaju takvu jednu facu na političkoj sceni, dođe mu muka, što je potpuno prirodno. I sada, evo, i mi smo u procesu prikupljanja potpisa i u priči sa mladima, dakle, imam veliki problem kada pokušavam da objasnim koliko je bitno to učešće u politici, jer kao i na brdima Agore, plenumi koji su se dešavali, koliko neko od ljudi nije bio prisutan na tom plenumu gde se donose važne, bitne odluke od životnog interesa, su se nazivali idioti. Mislim, odakle dolazi reč idioti?
Idiot se smatrao čovek koji se nije pojavljivao u trenucima kada se donosi neka važna odluka od interesa zajednice, on tu ne dođe. Čoveče, što nisi tu kada pričamo o životnim bitnim stvarima koji se tiču svih nas? Tako da, nekako, da uobličim priču u smislu mladi i njihov položaj u politici je skoro zanemarljiv. Nažalost, mladi su danas izvrgnuti manipulaciji od raznih velikih političkih stranaka iz razloga što im se, kada vide kako je društvo gde imamo rođačko-kumovske, švaberske kombinacije za dolazak na posao, za neko radno mesto, mi imamo tu situaciju da mladi misle da moraju da se pridruže nekoj većoj grupaciji kako bi uopšte mogli da opstanu u ovoj lokalnoj sredini. Kragujevačka inicijativa kao neka, nije ni prva, nije ni druga, nego kao neka treća možda kolona, neka bude i četvrta, zovite nas i šargarepice, apsolutno nije bitno, podrazumeva jedan novu ekipu ljudi koja više ne želi da se bavi starim klišejima velikih političkih partija, već i za sebe ima, i na to smo jako ponosni, konkretne akcije na terenu sa dosta mladih ljudi, gde se upoznajemo i gde se družimo i razmenjujemo neka iskustva radići nešto u korist lokalne zajednice. Mi jako verujemo da promjena polazi od individua, jako verujemo da i na tome radimo, motivišemo mlade da pored onog osjećaja mučnine koji sam pomenuo, nekako razumiju koliko je bitno da savladaju taj osjećaj i da uzmu učešće i participiraju u političkom životu, jer sutra se to tiče njih. Tako da, eto, mladi i njihova pozicija u politici mislim da je jako loša, mislim da je izmanipulisana i mislim da puno kroz ine vladini civilni sektor treba da radimo na edukaciji mladih o bitnosti učestvovanja u političkim procesima u društvu. Da sam propustio temu... Pa, delimično. Delimično, ali imao sam jako želju da u stvari predstavim kakva je situacija sa mladima danas. Šta mladi mogu očekivati? Mladi moraju da nađu neki smisl, neku filozofiju i ne sa bilo kojom organizacijom da se spolja osme, nego jasno znaju da prate koja je organizacija iza sebe ima nekog rada, s čime se ona bavi i da postavljaju pitanje. Postavljaju pitanje šta vi mislite da uradite sutra, kako vi mislite i koji su to mehanizmi koji treba da se urade kako bi mladima bio olakšan taj kreativni napredak u životu i kreativno ostvarenje, što je suština mladih da se kreativno ostvare, da budu srećni. Mogu i sam. Pitanje je zastupljenost mladih u politici. Da, to je tema o kojoj govorimo, a pitanje je koji su glavni interesi mladih ljudi kada pristupaju u politiku. Ja ću prvo da vam se izvinim u ime mog kolege Nemanje Nece Radojevića što nije došao na ovu debatu, s obzirom da nije, da kažem, uopšte u Srbiji, inače bi se on se kod nas, da kažem, bavi tom omladinskom organizacijom, ali bez obzira na to, ja mislim da neću biti loš sagovornik na debati i nadam se da ću uspeti da odgovorim na sva vaša pitanja i bit će mi drago da me posle toga pitate mnogo što šta, jer mislim da bi mogo da vam dam mnoge odgovore, ne samo vezane za ta pitanja, nego neka druga, s obzirom da ja radim s mladim ljudima, da sam poslodavac, da imam zaposlene koji su počeli baš, koji me prvi, svi ljudi koji radi kod mene su počeli da rade, to je mi prvi posao, tako da imam dobrih iskustva s njim. Što se tiče mladih u politici, mladi nisu dovoljno zastupljeni u politici. Ja njih percipiram u politici više kao neku vojsku u strankama. Tako da, ja mislim da se oni mnogo ne pitaju i da oni služe u strankama, više da obavljaju neke tehničke poslove i tako da se slikaju, da izlaze po ulici i tako dalje, da se kaže da mladi nešto rade, a za uzvrat im se nude neke usluge ili da dobiju posao ili neke druge možda usluge koje su im potrebne u životu da bi s obzirom da je danas teško, tako nema posla, mladi se teško samostaljuju i onda se lako, da kažem, ljudi mame za to. Ja imam iskustva s obzirom da sam koordinator pokreta već 2 godine i dolaze, često ljudi dolaze kod nas da se raspituju i onda shvate da mi nismo ti koji nude posao i jednostavno odu.
I sad meni je žao što je tako, ali je tako i mi smo čak, obično to kažemo, obično na početku, i mi smo čak raspisivali neke konkurse ovde za odbornike i to ljudi dođu i misle da je to pomogla za posao. Ali zaista to misle, tako da, i to je razumljivo, njima treba posao, treba im da rade, treba im da se osamostave. I mi se zalažemo za politički aktivizam pre svega, nama mi isto tako ne volimo toliko članstvo i to, mi potičemo ljude da budu aktivni, mi imamo novi u politici u smislu toga da kupe probleme iz društva i obrađuju zajedno sa nama. Da li će to raditi kao naši članovi ili ne, nama nije toliko važno. Nama je važno da oni znaju šta je problem, da znaju da ga izlože i da probamo zajednički dođemo do rešenja. Po meni je to mnogo važno i mi gradimo taj, da kažem, sistem da s ljudima razgovaramo i nije nam toliko bitno. Mi imamo mnogo, da kažem, nekih simpatizera koji će nikad, i neće se nikad verovatno učlaniti, što mladih, što ne, oni koji to više nisu, ali nekako su aktivni u smislu toga da ih zanima naša politika, kritikuju, nude rešenje. I ja smatram da je mladima isto na taj način, isto mesto u politici na takav način. Jer vi ste izabrali način sa nevladinom organizacijom, gde mislim to isto ok, i da bi stranke po mene trebale da sarađuju dosta sa vama. Znači, da čak vi budete možda ključan partner u smislu toga da se crpe problemi iz društva, da se to obrađe i da se eventualno posle to plasira kao, kao neka politika. Ako ta politika bude realizovana, sigurno će nevladina organizacija od toga, da kažem, mislim, imati koristi tako što će one doprineti da se društvo napreduje. Dale su rešenje, posle mogu i da ga sprovedu. Tako, samo politika to treba da obradi, da izdvoji novac iz budžeta i da usmeri u tome. Eto, ja bih toliko o tome. Ako imate još nešto? Kolega, ako nešto možemo dajeti? Dobro večer svima. Ja se izvinjavam malo što sam kasnije, opet bio sam obavešten u poslednjem trenutku. Mogu sa ponosom da kažem, mi nemam problem ko vam moje kolege da skupljaju potpise, su to završili sinoć. Pa sad smo samo malo sam još veoma napredan. Nema problema. Da, pre tri. Nema problema. Da. Dobro, još skuplje. Tako da, da se požalim u tri dana, spao sam samo 6 sati. Pa, ali okej. Tema je zastupljenost mladih u politici. To pitanje je bilo to koji su interesi mladih. Da, upravo. Ja mogu slobodno da kažem vršnjaci. Jer ja sam od 2012. godine predsednik gradskog odbora Ruske stranke i najmlađi sam predsednik u Srbiji. Što se tiče naše stranke, ne znam za drugu stranku. Ja sam prvenstveno ušao iz veoma, da kažem, konkretnog razloga, jer kada sam vidio ko sve vodi našu zemlju, ja sam rekao sam sebi, izvini Ilija, ali ti neće sebi skršiti ruku i čekati da neki keramičar vodi politiku tvoje budućnosti. Ja sam prvo to raščistio sa mnom i onda sam ideološki išao, zašto sam ja već u ovoj stranci, ali okej. Ja svakodnevno razgovaram sa mladima, mi imamo i najmlađu listu do sada predatu na lokalnom nivou, a mislim od naših prvih 10 kandidata, ja mislim da su 7 ili 8 studenta. Tako da mi u svakom trenutku potenciramo na mladim ljudima. Ja bih se složio sa mojim prethodnicima da mladi stvarno sa jednom, da kažem, jednim velikim odbijanjem, ima jedan veliki bit prema politici, iz prostog razloga što svi smatraju da je politika jedan opšti interes. Ja smatram da nije jedan opšti interes, nego samo prosto želimo da učestvujemo u tom nekom društveno-političkom životu, želimo da pokažemo, da ukažemo, želimo da promenimo nešto. Ali tu se javlja jedan drugi problem. Ako želimo da promenimo nešto gde je uporno, mi prethodnih 20 godina u Srbiji se glasa protiv nekoga, a ne za nekog, i prethodnih 20 godina našem narodu se priča mi hoćemo da promenimo nešto, a menjamo sa istim ljudima koji samo preleću iz jedne stranke u drugu. E, to je naš jedan veliki problem. I onda kada mladi uđu, da kažem, u taj jedan sistem, u neku bilo koju stranku, i kada shvate da su samo potrošna roba, prolazuju, to je jedan veliki problem. E, tu nastaje problem gde oni dolaze do velikog razočarenja i onda mladi se isključuju iz politike. Mi, hvala Bogu, taj problem nemamo. Mi radimo, da kažem, veoma odgovorno, racionalno,
rukovodimo se tom našom idejom, možda se neko slaže ili se njim se ne slaže, naravno zato postoji pristupnice, a ko se slaže, ovdje se priključi, ko se ne slaže, naravno u neku drugu stranku ili je prosto političan, ali smatram da ako želimo da kao društvo napredujemo ili ako želimo da prosto menjamo nešto, mora se menjati sa novim mladim političkim kadrom. Kao što sam i sinoć rekao. Znači, potpuno jedan novo mlad politički kadar može dizati nešto. Ja vas zato pozivam slobodno, prepoznajte se u bilo kojoj političkoj stranci i aktivirajte se, jer samo na taj način ne pomožete vi nama, vi pomožete vama. I pomožete vama jer ćete vi sa vašim kolegama, sa vašim prijateljima ukazivati na probleme, učestvovati aktivno, predstaviti sugrađanima probleme koje vi imate u vašoj mesnoj zajednici, koji ima grad Kragujevac u ovom slučaju, izlazite sa tim problemima pred glasače, dobijete podršku i rešavate te probleme. To je suština. Naravno, politika jeste po definiciji, da se bavimo politikom sprovođenje vlasti na državnoj teritoriji, tako? Ali sprovodimo vlasti na fer, korektan i pošten način. Samo tako možemo privući nove mlade ljude da uđu politiku. Samo da napomenem da će svaki predstavnik imati 3 minuta ove izlaganja kao da vam je svako pitanje. Hvala. Dobro večer svima, ja sam Zvane Stećirić. Prvo bih se hvalio organizatoru na večerašnjem skupu. Ono što bih posebno naglasio to je da su ovakvi skupovi, baš što se mladih tiče, jako neophodni. Zato što njih u našoj političkoj sceni uopšte nema, a to je osnovno mesto gde mladi mogu da se informišu i da iznesu sve svoje stavove, kako probleme, tako i pozitivna razmišljanja i ciljeve u kojima se treba kretati ka nekoj budućnosti i poboljšanju. Ono što smo svi primetili, što su isto kolege rekli, to je da velika vladajuća stranka misli da je trenutno dosta jaka, i da njihov dolazak uopšte nije neophodan večera, zato što oni već imaju svoje potpise i imaju svoju masu ljudi, ajde kažem vojnik. Međutim, oni se zaboravljaju, a to je osnovna činjenica da je čovjek najslabiji upravo kad je najjači. E, tu nastupaju mladi i tu je baš u ovom trenutku neophodno prisustvo mladih, zato što su oni glavna vojska koja može promeniti i poboljšati trenutne uslove života i stanje u kome se nalazimo. Jedna anegdota, da kažem, pre par dana je došlo par mladih ljudi kod nas u stranku i posle nekog neformalnog razgovora prvo pitanje njihovo je bilo je li ima kakvog posla i da bi mi mogli da radimo. E, to je najveća greška zato što mladi upravo pristupaju politici i svakoj političkoj organizaciji sa ubeđenjem da će naći neki posao i da njih već čeka siguran posao i ako toga nema, onda se ne upuštaju mnogo ili vrlo malo, eto tu su da nešto pripomognu i to je to, idu dalje, ako nema neko obećanje. Izvinite, a zašto je to tako? Pa, zato što su to nametnule vladajuće stranke, posebno sada, zato što vi imate najveći broj kandidata je njihovih je upravo recimo Elektrošumadi u nekim tim javnim komunalnim preduzećima gde su to sigurni vlasi, to su ljudi koji su oni vremeno zapošljavali i koji su trenutno tu i to je neka garancija i onda to i ostali mladi vide kako one može tamo, eto on je u SNS-u, on je primljen, završio školu i onda se zaposlio, tako slučajeva ima mnogo. Tako da se stavlja u potpuno pogrešan plan, odnosno potpuno pogrešnu sferu samo bavljenje politikom, zato što je cilj vladajuće stranke fotelja, a ne sam problem koji treba rešavati. Zbog čega sam ja zadovoljen ovim skupom, to je zato što ovih skupa pre svega treba biti što više. Na njima je neophodno da se mladi izjašnjavaju o svim mogućim svojim problemima koje postoje, koji ih muče, kao i o dobrim stvarima i da grupno, zajedno razmišljamo na svakom poboljšanju i da utičemo da bude bolje svima. Hvala.